A da li su naredni meseci odlučujući za pitanje Kosova i Metohije? Koje su opcije pred Srbijom i kakva je uloga međunarodne zajednice? O tome za Dan uživo govori moj gost Slobodan Samardžić, profesor Fakulteta političkih nauka. Gospodine Samardžiću, dobar dan, dobrodošli na N1. Bliži se 1. juli, neizvesno je da li će biti sastanka u Parizu. Da li vi mislite da je moguće prekinuti ovu pat poziciju na neki način i pokrenuti dijalog sa mrtve tačke? Pa moguće, pre svega imajući u vidu da to organizuju predsjednik Francuske i kancelarka Nemačke, znači dve ličnosti koje su najjače u Evropi, ja mislim da oni neće dopustiti da to tek tako propadne. Mislite prvo da će biti sastanka, pa, pošto se to dovodi? Biće najverovatnije, ali ne samo zato što su oni odlučili da to urade, nego i zato što pretpostavljam da će biti nekih komunikacija sa Beogradom i Prištinom u vezi približavanja ili neke vrste kompromisa. Ja mislim da bi najgore bilo, a toga se najviše i bojim, da se napravi kompromis koji bi značio sledeće. Da Srbija, da Kosovo suspenduje carine koje je zavela pre nekoliko meseci od 100%, a da Srbija obeća da će na kraju potpisati sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa, to je sporazum o priznavanju Kosova. Tako da bi na neki način tu dali Vučiću mogućnost da manipuliše medijima i javnošću time da su dakle carine uklonjene i da se on izborio za to, ali da je sticajem okolnosti pritisaka i svega toga moralo da se ide dalje. A prištinska strana stalno insistira na tome da neće ukloniti taksi. U Prištini nije tako homogena situacija kao kod nas. Da li njihovi unutrašnje razmirice možda mogu da dovedu do toga da te takse ipak ostanu? Pa, znate šta, tu je potrebno da Sjedinjene Američke Države izvrše određenu vrstu pritiska, dakle konkretan pritisak na njih da ukinu te takse. Ali što oni do sada to nisu uradili, to je zaista interesantno pitanje i veliko pitanje. A mogli su. Znači, i nož i pogača kad je reč o albanskoj politici na Kosovo je u rukama Vašingtona. A da ruku na srce vidimo ipak da postoje pritisci, poruke ambasadora iz Beograda i iz Prištine. To je samo verbalizam, znate, tu postoje prosto neka vrsta jačeg poteza koju oni mogu da naprave kad god žele. A šta dakle, mogu da ta politike, pa mogu recimo da prekinu neku vrstu diplomatske podrške za početak ili da prekinu neku vrstu investicija i davanja pomoći za početak takođe i tako dalje. Kosovo bi se vrlo brzo našlo u jačem unutrašnjem haosu nego što je to sada i morali bi ti vođe da prekinu sa tom tvrdokornom politikom. S druge strane, ja mislim da su oni napravili tu stvar ne zato da bi ucenjivali Srbiju, nego da bi pokazivali svoju snagu generalno. Dakle, oni su kalkulisali sa time da neće smanjiti ili ukinuti ove takse, to je carine, to su prave carine, baš zato što se svete Srbiji za neke njihove, da neke naše praktično mere u svetskim relacijama, kao što je recimo akcija za sprečavanje ulaska u Interpol ili UNESCO ili propaganda i konkretna diplomatska akcija u vezi povlačenja priznanja i tako dalje i tako dalje. Tu oni smatraju da zapravo reaguju i odgovaraju na poteze Srbije, a u stvari vuku neke svoje agresivne poteze zbog kojih je i došlo do prekida. Uzde budi rečeno, što se mene tiče, ja mislim da je dobro što je došlo do prekida, jer da se stvar nastavila tamo da je stala pre 6 meseci, mi bi već danas imali razgovor o sveobuhvatnom sporazumu i Srbija bi vrlo brzo kapitulirala. Ovako, ipak ostalo neko vreme kada se može možda nešto uraditi da bi Srbija izbjegla taj najgori scenarij. E, upravo te takse u Beogradu i stavljaju kao glavnu prepreku za nastavak dijaloga. Moje pitanje je šta kad se nastavi dijalog? Šta je prema vašem mišljenju? U kom pravcu će se on kretati? Hoće li Srbija dobiti ono što traži za opštine? To je pravo pitanje. Naime, nastavlja se ono gde se stalo pre 6 meseci. Srbija je do tada prošla veoma slabo u tim pregovorima i u raznim diplomatskim akcijama kada je reč o sporazumu briselskom i nekim drugim sporazumima. Nije dobila ništa. Prema tome, ja ne znam šta može da očekuje predsjednik Vučić od druge strane ako do sad nije dobila ništa, a kontekst je sledeći, dala je sve.
Znači, to je prosto jedan neprirodan odnos u pregovorima da vi zapravo sve ono sa čime raspolažete dajete. To su, dakle, obaveze iz Briselskog sporazuma. Svih šest obaveza Srbija je uredno obavila, a da nije dobila onu jednu koncesiju. Te prema tome tu je pokazala svoju slabu stranu ili slabu volju da se pregovara na ozbiljan način. Posle toga je bila na dnevnom redu tema o razgraničenju, koja je takođe posle nekog vremena skinuta s dnevnog reda. A da mislite, izvinjava se, da je dobro što je Srbija uradila sve to što su bile njene obaveze? Pa vidite, Srbija mislim da nije dobro, prvo to se tako ne radi. Ako hoćete da dobijete nešto, onda idete jedan za jedan. Ne možete dati sve pa čekati posle da druga strana vam da ono što ne želi da da. To je jedno. Drugo, ne prekinuti razgovore posle nikakvog dobitka ili dobitka koji je ravan nula je takođe jedno hazardsko ponašanje. Vi nemate šta da očekujete od Evropske unije kada se ona tako ponašala da nije sama delovala u pravcu ispunjavanja Albanaca te jedine koncesije, to je zajednica srpskih opština. Prema tome, tu se naša strana pokazala kao jako slab igrač, kao igrač koji je spreman da da sve. Sad mi možemo spekulisati zašto to čini tako. Mi znamo da u unutrašnjim odnosima ona je vrlo čvrsti igrač, ali tako ne daje opoziciji ni prostora na medijima, niti želi da promeni bilo šta, steže omču, tako da kažemo, oko vrata javnosti, a ovamo naprotiv pokazuje jednu izrazitu slabost. Tu znači postoji neki razlog što se tako ponašaju, ali teško u to ući zašto je to baš tako. Ali činjenica jeste da je epilog toga za Srbiju jako loš. Dakle, dato je sve, nije dobijeno ništa. E, kad me pitate za nastavak, nema odakle se nastaje, nego odatle. Verovatno da će Vučić nešto tražiti da dobije, ali ne radi Srbije, nego radi toga da bi mogao javnost da ubeđuje da je to dovoljno. Ali pitanje je šta zapravo tu konačno se gubi, jer ovo je istorijski moment. Šta je alternativa ne nastavku pregovora, odnosno dijaloga? Šta, apstraktno govorite o alternativi kad imate 100% vlast u nečijim rukama. Znači, tu ne možemo realno govoriti o alternativi zato što je tu vlast nemoguće smeniti. Ili je bar na neki način ubediti da drugačije raspravlja. Govorimo o alternativi dijalogu. Ali alternativa, pa sad da kažem, alternativa dijalogu bilo bi otvaranje tih pitanja na drugi način. Prvo, znate šta, mi imamo stalno jedan problem te Evropske unije u tome. Obrazloženje i prethodne vlade, da kažem, Borisa Tadića i ova Vučića u tome da mi treba da ostanemo na tom putu koji će nas jednog dana dovesti do to članstvo, a da za to treba da žrtvujemo ako treba i Kosovo. To je, dakle, poglavlje 35. Danas kad se vidi da... To nikad nije tako rečeno. Jeste. Jeste, upravo. Pa vidite, u svim izveštajima Evropske unije se kaže da je potpisivanje ovog dokumenta prioritet nad prioritetima ili ključni prioritet. Nigde u sveobuhvatnom sporazumu ne stoji da je to bilo kakvo žrtvovanje dela teritorije ili tako. To je... Vidite, tu piše u jednoj od tih tačaka da u jednoj fazi pregovora o pristupanju, to je pregovaračka pozicija Evropske unije iz januara 2014. godine. U jednoj fazi tih pregovora Srbija i Kosovo, tako piše, Kosovo bez zvezdice, dakle na ravne časti, će potpisati obavezujući pravni dokument o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa. Znači, to je obaveza da se prizna nezavisno Kosovo. To je tumačenje. To je pravni dokument, sveobuhvatni, obavezujući pravni dokument, međunarodni pravni dokument, o sveobuhvatnoj normalizaciji, dakle i međunarodni odnosi, i Ujedinjene nacije, i sve. To se samo ne kaže nezavisnost, a zapravo to znači. Dobro, to hoću kažem. To je tumačenje što vi sad govorite. Nije nigde slovo na papiru. Da, nije slovo na papiru, to ste u pravu, ali ko drugačije shvati, neka shvati šta mu mogu. A alternativa tome može da bude i zamrznuti konflikt koji, koliko vidimo, ničemu ne vodi. Pa ako ovo vodi predavanju Kosova, onda je zamrznuti konflikt veliki dobitak. I baš zato što ničemu ne vodi. Bolje da ničemu ne vodi, nego da vodi jednom jasnom cilju, a to je predavanje Kosova. A da još pritom ne dobijete ništa za uzvrat ili ništa ozbiljno. Ja sam inače za to da se stvar vodi potpuno drugačije. Baš zato što su okolnosti takve, što Evropska unija ne može da vam omogući put u sobstvene redove i ne može prosto ta koncesija velikom delu javnog mnjenja da se da, što vi tu nemate nikakvu perspektivu. Što se okolnosti međunarodne menjuju u tom pogledu da one zemlje koje nam daju podršku u nastojanju da sačuvamo nezavisnost jačaju u tim okvirima, da tu stvar prosto treba sa Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama utanačiti na drugi način i reći ovo do sad nije dalo rezultate, kao što znate,
mi za sad prekidamo, dok ne nastavimo, nastavit ćemo razgovore sa nekakvim drugačijim platformama. Razmislite malo, pa ćemo nastaviti, bismo spremni dakle, da rešimo pitanje. A koja je drugačija platforma, na koji način bi... Pa znate što ona bi se napravila, verovatno bi imao ko da je napravi, znate. Pa da vam kažem, ja mogu sad konkretno kažem samo ono na kojoj platformi smo mi pregovarali između 2005. i 2007. godine. To je platforma o takozvanoj suštinskoj autonomiji. Dakle, autonomiji koja Kosovu kao pokrajini Srbiji daje sve moguće nadležnosti, sem nekoliko čvrsto državnih nadležnosti. Praktično u to vreme je bilo govor o 95% nadležnosti se prenosi na Prištinu. Recimo tako, nije spoljna politika, demilitarizacija je kad je odbrani reč, znači ne preuzima Srbija nadležnost oblasti odbrane, nego je demilitarizacija pod međunarodnom kontrolom. Eventualno monetarna unija, dakle o tome bi se dalo razgovarati i zaštite ljudskih prava u posljednjoj instanci. Nekoliko je tu nadležnosti zadržano, ostalo je sve, kako kažem, jedna interna nezavisnost Ali Kosova. Ali vi kad ste pregovarali tada, da se vratim u deceniju i više unazad, vi ste tada isto insistirali na direktnim pregovorima koji bi trebalo da dovedu do kompromisa. Ni to nije dalo rezultat? Ne, zapravo nismo mi insistirali, nego to je bila, tako kažem, neka vrsta pritiska Ujedinjenih nacija, pošto smo mi prihvatali i rezoluciju 1244 i UNMIK. Nego direktno, vi ste direktno, onda, ne preko Ahtisarija to vreme. Ne, pa Ahtisarija je bio izaslanik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, znate, tako da smo mi to morali da prihvatimo, prihvatajući rezoluciju 1244. Ono što je bilo naše je da pripremimo platformu koja je jasna, da na njoj insistiramo, a to što nije uspelo je posljedica pritiska zapadnih sila koje su prekinuli te pregovore. Oni su trajali nepune dve godine. Evo uzmite Briselski sporazum, on je potpisan 13. godine, on do sada nije ispunjen. Znači tu je prošlo koliko? Pet godina. Ovo nije ni dve godine prošlo, to je prekinuto naglo. U dva navrata je prekinuto, sad ne idemo u detalje, bez rezultata. Zato što je dakle, nalog iz Vašingtona bio završavajte to što pre i završavajte sa priznanjem nezavisnosti Kosova. To je Ahtisarijev plan o takozvanoj nadgledanoj nezavisnosti. Nezavisnost koja je bila nadgledana međunarodnim faktorom, a posle nekoliko godina bi se uklonila i mi zapravo danas i prisustujemo tome. Oni jesu nezavisni od Srbije, razume se. Međunarodni faktor gotovo da ne postoji. Eulex je praktično izašao iz svog mandata, on je izvršni mandat sad sveo na savjetodavni, UNMIK se sveo na nekoliko desetina činovnika, a nikad gora situacija nije bila u pogledu ekonomskog razvoja, zaštite ljudskih prava, borbe protiv korupcije, kriminala i tako dalje. Znate, to je to što je vreme učinilo. Znači, da se pregovaralo onda još par godina i došlo do nekog kompromisnog zaključka, sasvim je moguće da bi mi danas mirno živeli. Drugo, tu je postoja jedna klauzula koja kaže da ovaj model treba testirati 10 do 15 godina. Posle čega bi se išao na finalno rešenje. To je bila 6. i 7. godina. Mi smo prošli 15 godina. Mi bi sad već išli na finalno rešenje. Znate, pošto bi praksa života pokazala da li on radi, ta suštinska autonomija. I predsednik Vučić govori o kompromisnom rešenju. Da li vi razumete koje je kompromisno rešenje? Pa ne razumem. Znate, ako je kompromis da mi njima predamo sve ono što ime raspoložemo u pokrajini, to je bilo do 13. godine, do Briselskog sporazuma, toga je bilo dosta. Lokalna samouprava, policija, sudstvo, elektroenergija i tako dalje. Da se to da za zajednicu srpskih opština, koja nije nikakva koncesija posebna za Srbe, to je dakle jedna obaveza iz Ustava Kosova, ovoga. Ako je to ravnotežno i ako je to kompromis, onda ja tu ne vidim nikakav kompromis. Jel razumete koncept razgraničenja o kome se govori? Pa da vam kažem, to malo ljudi razume. Znate, razgraničenje u strogom smislu reči jeste fina demarkacija granice kada ona već postoji. Znate, pomenuti razgraničenje znači priznati nečiju granicu. Razgraničenje je posao koji mi treba da obavimo sa Hrvatskom i sa Bosnom i Hercegovinom. Pravo razgraničenje. Znači, priznajemo granice, tako, međusobno, davno smo to učinili. E sad tu postoji nekih nejasnoća i malih sukoba u vezi nekih konkretnih detalja. Znate, granica na Drini, da li će biti po sredini Drine, pa će onda Bajna Bašta kao morati da se dekonstruiše, ili neki drugi model, ili će Šaringradska Ada pripasti tamo ili vamo, to je razgraničenje. Ako je to model za Kosovo, onda je to pitanje da li će, ne znam, Lešak kao selo najsevernije pripasti Srbiju, a za to se dati Bujanovac. Razumete, to su ta razgraničenja. To je zapravo kapitulacija i priznanje nezavisnosti Kosova. Tad ste govorili, ranije ste govorili da je, evo citirajući vas, ponovno potezanje pitanja granica na Balkanu igra sa vatrom. Jeste. Je li dalje? Pa kako da ne? Znate, ovdje je mir postavljen na bazi mišljenja Badenterove komisije
1991. godine, koje je reklo da će buduće države imati granice postojećih republika. Vi znate da Srbija to nije dobro prihvatila i to mišljenje nije baš konzistentno, ali to je ipak prihvaćeno i to je bila garancija, dakle, postratnih mirnodopske rješenja. Prosto tako je napravljeno da su svi priznali sve. Onda se otvorilo kosovsko pitanje, znači otvorilo se pitanje granica ponovo. Ako se otvori kosovsko pitanje, onda može kao lančana reakcija ili ako se ono dovede kraju da se otvori neko drugo pitanje. Recimo Republike Srpske, recimo Zapadne Makedonije, recimo Istočne Crne Gore i tako dalje, tako dalje. Toga ima dosta. I zato se meni čini da to Pandorina kutija koja bi se ponovo otvorila i koja bi izazvala, tako kažem, neke latentne situacije koje vode do nemira, ako ne i do rata. A zašto bismo to radili kad ne moramo? Imamo, znate, to su mišljenja Badenterova. Na osnovu njih je Evropska unija priznala države. I to je jedno priznato međunarodno pravno stanje kog god se nama ne sviđalo. Znači, povrh toga se otvara pitanje granica. I to je prosto neodrživo. Da li se u međuvremenu, po vašem mišljenju, promenila situacija u međunarodnoj zajednici? Da bi možda moglo da se napravi... Od kada mislite? Od 2006. malo često pričali da je tada bio jasan pritisak. Pa promenila se znatno, mada ja treba da naglasim da smo mi 2007. godine imali punu podršku Rusije i Kine u Savetu bezbednosti za odbacivanje ideje Sjedinjenih Američkih Država i zemalja Zapada da se rezolucija 1244 zameni Ahtisarijevim predlogom. Vidite, tada su oni, dakle, 6-7 puta pokušavali rusku delegaciju da ubeđuju, smanjujući zahtev sa celog plana, jel, na nekih 2 ili 3 aneksa toga plana. Rusija je to drastično odbila i nije se ni glasala jer je rekla da će upotrebiti veto. A Kina je rekla da će postupiti kao i Rusija. Znači, mi smo već tada imali dosta jaku podršku, ne izvanredno jaku. A od tada su se stvari promenile tako da kažem u neku našu korist, jer su nastali međunarodne organizacije koje su tako kažem parirale ovoj svemoći Sjedinjenih Američkih Država na planeti, kao što je BRICS, kao što je Evroazijska unija, kao što je saradnja Šangajske u oblasti odbrambene politike, kao što su neke inicijative za substituciju dolara kao platežnog sredstva na delu međunarodnog svjetskog tržišta i tako dalje. To su sve procesi, znate, koji idu u korist jednog drugačijeg rešenja globalnih pitanja, ali ovih koje je Zapad izboksovao na Balkanu, tako moram da kažem. Ako su granice između Srbije, Bosne, Slovenije, Hrvatske i tako dalje, Crne Gore neupitne, jer je Srbija to priznala svojevremeno, onda granica Kosova ostaje upitna granica, ma šta se dogodilo, znate. Prema tome, Srbija ima partnera da na jedan miran način sa dobrim predlogom rešenja. Opet to ponavljam, bude aktivni učesnik. Da li će nova Evropska komisija koja bude formirana da ima drugačiju ulogu i da unese novu dinamiku u ovaj dijalog? Pa mislim da ne. Tu postoji strukturni problem. Evropska unija ne može da se širi iz svojih unutrašnjih razloga. Ona je u dovoljno velikoj krizi, u traganju za reformskom formulom, tako da kažem, već godinama. Ne može da je nađe da bi sebi dopustila nove troškove oko proširenja. Tako da to je prosto ad acta tema i takav stav imaju ne samo ove grupacije političke koje su do sada vladale Unijom, takozvane sistemske grupe, partije i tako dalje, nego i ove koje se javljaju kao neka vrsta alternative. Znači, i oni kažu, ta desna alternativa, da tako nazovemo, kažu da su oni protiv proširenja. Znači, obe varijante ne igraju nama ulogu za proširenje i to mi moramo da shvatimo i prema tome da saobrazujemo našu politiku. Ne govorimo o dijalogu o odnosu Beograda i Prištine. E sad, obzirom da je tako nešto jasno što je jači potez, taj pritisak oko uslova za proširenje, on pada, znate, jer proširenja nema. Te prema tome, Evropska unija bi mogla vrlo lako da promeni odnos prema Kosovu ako se pokrene pitanje statusa Srbije u Evropskoj uniji, u pregovaračkom procesu, u pristupanju i tako dalje. Drugo, oni nemaju, da kažem, nisu ni do sada pokazivali neki naročiti kapacitet u tom posredovanju. Prvo, Evropska unija nema svoju jasnu politiku na nivou, tako da kažem, međuvladinih odnosa. 5 država članica ne priznaju Kosovo i do jedne mere će podržavati ovo što se ona sada radi, ali samo do jedne mere. Drugo, tom politikom rukovode sada Francuska i Nemačka, do pre nekog vremena je bila Britanija.
ona polako gubi tempo u tome zato što do sad nije ni uspjela ništa da uradi. To je trajalo 5, 6, 7 godina bez rezultata. Te ne možete očekivati da će nova komisija volšebno postati tu entuzijastična i kreativna da bi našla neko drugo rešenje. Ali postoji inicijativa recimo ovih novih članica da bi trebalo možda i ubrzati proces proširenja. Da, vode se polemike o tome šta je zapravo skuplje. Da li ostaviti Zapadni Balkan izvan Evrope ili ga integrisati, pa makar kakav. Da. To je tačno. Postoji taj dokument 13 država članica, uglavnom srednje i istočne Evrope, plus Italija i Austrija, čini mi se, 11 plus 2, da se ipak smanji taj nivo očekivanja od priprema tih država i da se one nekako uključe. Ja mislim da su one rukovođene, dakle, jednom utopijskom idejom da Evropska unija to može da podnese. Ona to ne može da podnese ni finansijski, ni institucionalno, ni nikako. Ali njihov motiv je druge vrste. Ja mislim da je njihov motiv taj da dovedu Brisel do, tako da kažem, saznanja. Da odugovlačenje zapravo znači jačanje drugih svetskih sila na tom prostoru. Pre svega se misli na Kinu i na Rusiju. Toga se oni boje. Ali vi ne možete, tako da kažem, nemate dovoljno sredstava i kapaciteta da privolite te države na neki drugi način. Znate, jer ovde je očekivanje članstva jako važna stvar. Ljudi veruju u čuda. I dan danas mnogi veruju, mnogi ne veruju više, toliko vremena prošlo. Ali znate, ta mantra izglednosti da ćete biti članica Evropske unije, ona negde psihološki daje neki značaj celom projektu. Kada a toga da li više se nema... jača uticaj Rusije, s obzirom na to da kaže tako slabi taj... ta očekivanja, da li stvarno se otvara prostor da upliv Rusije bude jači? Ja mislim da ne. Rusija ne koristi dobro tu mogućnost. Tu je Kina koja to dobro koristi u ekonomskom pogledu. Znate, ta njena inicijativa 16 plus 1 radi. Ona ulaže novac u ovaj prostor i polako preko te matrice unosi i svoj uticaj u taj prostor. Rusija nema tako jako ekonomsku snagu. Ona je inače pod sankcijama Evropske unije i ekonomski slabi. Ona ima samo u bezbednostnom pogledu neku šansu, ali opet samo u Srbiji i Republici Srpskoj, to su to dve jedine zemlje koje imaju neku ideju nezavisnosti. Ne dakle proruske politike i tako dalje, nego nezavisnosti, a uslov za to da Rusija uravnoteži dakle taj bezbednostni interes Zapada na ovom prostoru. Nemamo mnogo vremena, hoću da vas pitam samo još jednu stvar, to je veze odnosi između Srbije i Crne Gore. Videli smo da Beograd i Podgorica u poslednje vreme ponovo suojačali, odnosno produbili jaz između dve države. Sad, u vezi sa ovom crkvenom imovinom pa posebno. Pa nisu. Moje je osjećaj da nisu produbili. Zašto? Država ošte nije reagovala na ovo što se dogodilo u subotu. I prethodno ovaj zahtev vlade. Vučić ima tu jedan vrlo, tako da kažem, blag stav. On je lepo zamolio, je li tako, Mila Đukanovića. Ovaj ga je, dakle, otkačio, što bi se reklo kolokvijalno, a ovaj je počeo da se žali što ga on tako grubo odgurno. No, mislim, to nije državno reagovanje na jednu vitalnu stvar za državu. Srbije ima obavezu Srbe van teritorije Srbije da pomaže i tako dalje. Srpska pravoslavna crkva je za Srbe jako važna stvar, generalno govoreći, ako se ona proganja na jednom delu bilo gde, država mora da reaguje, znate. Tako da nisam primetio neki veliki problem u međudržavnim odnosima, ali problem postoji u odnosima između ljudi prosto koji podržavaju jednu ili drugu stranu. Posebno u Crnoj Gori. Tamo je konflikt manifestan, više nije latentan. To je velika provokacija i jedan vrlo grub akt i pravno gledano i unutrašnje međunarodno pravno nezasnovan i on može da izazove teške konflikte. Srbija ne sme da ostane po strani, prosto ne radi se o Gvineji Bisao ili o nekoj Nepalu. A šta može da uradi Srbija? Pa vidite, može pokrene diplomatsku inicijativu protiv tog zakona. Znate, a posle toga da pomogne crnogorskim udruženjima, pa i crkvi, da stvar pokrene na nekom međunarodnom pravnom nivou. Postoje tu mere zaštite i tekako dobre. I mora da prosto utiče na Crnu Goru da je pritiska, da stvara atmosferu, da to nije dobro. A ne da molite, pa kada vas ovaj odbaci, da kukate zato što vas je brat naljutio. I to mlađi brat. Hvala vam na ovom razgovoru. Bila je ovo tema dana. Moj gost bio je Slobodan Samarčić.